Škola fudbala Petlić 2. i 3. maja kao i 9. i 10. maja organizuje svoj tradicionalni prvomajski turnir za mlađe uzrasne kategorije. Ovo je 6. po redu turnir, a održava se na fudbalskom terenu sportskog centra Mala Amerika. Ljubav prema sportu ipak pokazuje da je ovo nešto pravo, da Petlić je napravio jednu pravu manifestaciju, to pokazuje sam broj ekipa koji se odazvao ovom turniru. Ja verujem da će sve proći bez nekih povreda i da će proći u najboljoj i najkorektnoj igri, znači sa fair playom koje ovo stvarno verujem da ova deca treba da uče od malih nogu da bi ga kasnije kroz život primenjivala. Grad Zrenje još jedno pokazuje da i u ovako teškim vremenima uvek staje i prepoznaje dobre i kvalitete sportske manifestacije. Tako je. Grad Zrenjanin je i ovaj put, naravno, kao i do sad, i uvek će prepoznati i ispratiti ovakve kvalitetne manifestacije i kvalitetne projekte, ne samo u ovoj sportskoj disciplini, nego i svim ostalim disciplinama. Gde god se pojave kvalitetni projekti, grad će se truditi to maksimalno isprati i ispoštuje. Grad Zrenje je prepoznao značaj ove manifestacije i u skladu sa mogućnostima je pomogao turnir. Nešto je išao samom turniru i njegove organizaciji, rekao nam je predsednik škole fudbala Petlić, Srđan Poznić. 100% odaziv ekipa za sada. Na turniru će učestvovati ove godine 92 ekipe iz 6 zemalja, Srbije, Hrvatske, Bosne, Mađarske, Rumunije i Slovenije. Možda je do sada i najveći turnir prvomajski u Zrenju do sada. Eto, imali smo danas, imamo 20 ekipa u 2005. godištu, u 2007. 10, sutra nas očekuje 2006. i 2008. 16 ekipa i naredni vikend 2003. i 2004. po 20 ekipa. Kako je protekla sama organizacija, jedino što kvari je ovo vreme. Tako je, jedino što kvari je ovo vreme, eto, ja opet ponavljam, znači, zahvaljujem svim ekipama koje su došli po ovom vremenu. Teren je, hvala Bogu, dobar. Malo oko organizacije imali problema od početka zbog kiše, ali eto sad smo došli sve na svoje mesto i nadam se će proći u najboljem redu. U subotu su na programu bila takmičenja u dva godišta, 2005. i 2007. U generaciji 2007. prva je Loznica, drugi su Vukovi iz Kikinde, a treće mesto je pripalo ekipi Prijatelji iz Bosanskog Broda. Kod dečaka 2005. godišta, poredak je sledeći: prvo mesto Vojvodina Novi Sad, drugo mesto Juventus Koltrem Temišvar, treće mesto Barice Beograd, četvrti su Petlić iz Beograda. Kod dečaka 2005. godišta poredak je sledeći: prvo mesto Vojvodina Novi Sad, drugo mesto Juventus Koltrem Temišvar, treće mesto Barice Beograd, četvrto mesto Petlić Zrenjanin. Za najbolje pojedince ekipe organizator je obezbedio pehare i medalje. U nedelju je održano takmičenje za 2006. i 2008. godište, a turnir se nastavlja narednog vikenda.